за що свій от розплакав? За маму стомачечку. Nije bilo sve jedno kad su nam počeli da nam govore šta je sve. Na sudbinu, na što nije otkriveno sve na vreme, što je onda ove starije dece, što su normalni, a što tako se desilo, otko znam, na život, otko znam. Vladu Đorđevića upoznali ste kada je imao 6 godina. Tada su njegovi roditelji zamolili za pomoć, jer ovom mališanu mnogo toga nije bilo zdravo. Vladimir je snašao sve živo, znači što je moglo da snađe malog dečaka i gore nego odraslog čoveka. To je sve krenulo sa epilepsijom još 2011. godine. Ustanovljena mu je prvo cista na mozgu, krenuli smo to da lečimo, usput imao problem sa bubregom, imao je karcinom bubrega, odstranjen mu je ceo bubreg. Nakon svih tih problema što je imao, zakačilo ga je problem sa srcem. Danas Vlada ima 10 godina. Živi bez bubrega, operisanog je srca, ali je ta početna cista na mozgu i dalje tu. I stvara dodatne probleme. Vreme je da je izleči. Želim da budem kao svi ostali. Alo, ćemo da pobedimo? Da. Si smemo da si igramo, da trčimo. Šta ćemo sve da radimo? Mnogo stvari. Nova operacija, nova je šansa, ali ona ima cenu. Operacija sa svim neophodnim kontrolama u Turskoj košta oko 35.000 evra. I dok roditelji ne skupe sav potreban novac, operaciju neće moći da zakažu. To je velika suma za mene. Ja sam već uzimao kredite za ove dve operacije i za kontrole koje su bile. Znači, samo ja radim, ali nadam se da ćemo uspjeti da sakupimo sav potreban novac za dete, da dete izlečimo. Ali ima ljudi koji znaju šta je borba i koji su spremni da učine sve za Vladu. Gde ste, bre, Đorđević? Gde si, Vladi? Gde si, ljubavi? Si dobro? Da. Ti? Da, evo. Ste dobro? Pa, evo, idemo malo nešto da vidimo kako. Kako u školi, dobro? Da. Ovaj čovek spreman je da za Vladino zdravlje trči ceo dan. Ja se bavim ultramaratonom, trčanjem na 24 sata, reprezentativac sam Srbije. I čovek je velikog srca, trkač koji svakodnevno savladava najrazličitije prepreke i podržava zdravlje. To mi je najteže, ja se borim da istrčim što više kilometara, e tako i ti trebaš da se boriš da sutra možeš i ti da trči sa mnom, je tako? Vladin, otac i ja se družimo još od malena, a za Vladu je već poslednje 3 godine organizovane razne humanitarne akcije u kojima sam učestvovao i tako da sam i sam odlučio da pomognem, da dam svoje srce, telo, noge. Trčaću od Pančeva do Smederevske Palanke, 80 km, gde će se kupovati svaki kilometar za Vladu. Do sad smo prodali nekih 50 km, nadam se da ćemo prodati i tih 30. Organizatori tako su dogovorili da kilometar košta 1000 dinara. I znači može svako da poželi koji hoće kilometar moj. Znači ako hoćeš 5. kilometar, uplati se 1000 dinara i napiše se 5. kilometar, ime i prezime čoveka da je uplatio 5. kilometar. To znači da možemo i da premašimo, pa ćeš ti možda trčati i 100 km? Pa ja mogu da istrčim i 200, nije problem nikakav, za Vladu ću sve da odradim. Mislim da ti kažem, osjećam se potešteno, ali ne smijem da se predam i moram da idem dalje. Niko neće posustati. Iz škole ne izostaje dobar đak i drugarima primer. Vlada je dobar drug, volimo da se igramo sa njim,
ima dobre ocene. Svima želimo dobar oporavak za lečenje. Vlada je jedan jako dobar drugar i mnogo se družimo, bar dok je radio fizičko, voljeli smo da se igramo s njim i ovako je, mnogo je dobar. Da se trudi da ozdravi, tako ga ja vidim da je bolje, da se trudi da će što, i ja mu se nadam da će što pre da ozdravi i ja mu želim sreću naravno. Zato Vlada ima samo jednu želju i poruku za sve nas. Hoću da se borim i hoću da se izborim.